Pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Start 501 podcasta. Pričamo o uspehu i putu uspešnih ljudi, pogotovo je fokus na mladim ljudima, tako da mislim da nemamo trenutno bolju sagovornicu nego Katarinu Isajlović. Samo onako ukratko, to je devojka koja ima preko 100.000 pratilaca na društvenim mrežama. Citati se dele. Na jednom citatu se zadrži preko 20.000 ljudi i tako dalje. Ima preko 10.000 prodatih primjeraka i objavila je do sada 3 knjige. Tako da, Kajo, dobrodošla. Bolje te našla. Hvala ti na ovako lepoj najavi. Hvala tebi što si nas ugostila. Nema na čemu. Inače, morat ćemo samo malo da prekinemo. Treba nam par minuta, to jest par sekundi vaše pažnje. U pitanju je, da kažem, jedan humanitarni apel za devojku iz Šapca, Tanju, to je majka dvoje dece, koji treba da, do petka se skupi 25.000 evra, do 25.2. Tako da ne znamo kada će izaći ova epizoda, ali trudit ćemo se, dokačemo samo ovaj, da kažem, klip, da bi što više ljudi videli. E sada, broj na koji treba da pošaljete, broj na koji treba da pošaljete SMS poruku je 1217 na 3030. Tako da to je to za sada. Mi vas molimo. Jedna poruka vam ne znači ništa. Da. Apsolutno ništa. Mislim da je mnogo značajno. Kao što a nekom rekli. Mnogo. Je. Pogotovo što je u pitanju mlađe osobe od svojih 30 godina majka dvoje dece. Tako da hvala vam unapred. E sad da pređemo na, kažem, onaj formalni deo. Možemo li to neformalno? Na formalni, neformalni deo. Tako je. Zvanični deo. Hajde, nazvat ćemo tako. Da. Ono što je meni interesantno kod tebe je, da kažem, taj tvoj veliki uspeh. Jer to je za mene neka mera uspeha. Mera uspeha u smislu da si sve krenula sama, bez ikakve, da kažem, pomoći i tako dalje. I da si stigla do toga, kao što smo rekli malo pre, znači preko 100.000 pratilaca, 10.000 prodatih knjiga. Tako je. Sad, teo sam da te pitam, kako je to sve krenulo? Krenulo je kao sve stvari u mom životu, sasvim spontano. Apsolutno svaka stvar u mom životu se, da kažem, dešava neplanirano i ono što planiram u životu krene nekim drugim putem i ispane na kraju spontano. Ja sam pisala, otvorila sam svoj profil 2015. godine i pisala samo za sebe. Ne mogu da grešim dušu, profil je jako brzo, u jako kratkom vremenskom periodu odjeknuo i bio dobio zaista veliki broj pratilaca, ali nikad mi nije palo na pamet da napišem knjigu, niti sam to imala u planu, ništa. Ovim putem bih se zahvalila Marku Jovičiću iz Temerina. On je dečko koji je čitao moje pesme i pitao me da li bih izdala knjigu. Verovatno da nije bilo njega i nekih ljudi koji su mi u tom trenutku pomogli i njega koji me spojio sa svim tim ljudima, ja ne bih bila danas ovde gde sam. Jer zaista nikad mi nije palo na pamet da napišem knjigu i da uopšte krenem tim putem. To sam pisala samo za sebe, onako sam svoju dušu ostavljala na papiru iz nekih svojih privatnih, ličnih razloga i danas to radim. Ja pisanje ne smatram svojim poslom. Iz razloga što nikad ne teram sebe i ne forsiram sebe da nešto napišem. Kad duša to osjeti sama, onda inače, tako je. Inače, nikad ne forsiram sebe, jer smatram da kad bih forsirala to ne bi bio onaj moj pravi rad i da bi se to prepoznalo. Da bi prepoznalo bi ljudi to neko usmano računom izveštače. Tako je. To što sam pitao kako je sve krenulo, je, slušao sam u tom jednom intervju da je to krenulo 5 ujutro. Da, profil je napravljen, ne znam tačno kog datuma i jako mi je čudno što taj datum ne pamtim, iako mogu da ga uvek proverim na Instagramu kada je stranica otvorena. To je samo godina, da kažemo. 2015. Otvoren je 2015. i sasvim spontano mi je to da baš tako u 5 ujutru palo na pamet, otud ime i emotivno hendikepirana, jer ja u tom trenutku nisam imala... Kao što rekao, spontano, nisam imala vremena kao danima da razmišljam kako ću, šta ću, nego samo jednu noć mogla sam da otvorim svoju stranicu. Tada sam stupila u kontakt s jednom devojkom koja je u tom periodu imala dosta hiljada pratilaca, koja me je reklamirala i koja je bila moja odskočna daska u tom trenutku što se tiče broja pratilaca i toga da dospijem do velikog broja ljudi. Da, to je ono što si negde spomenula, to je ona, da kažem,
onaj moment kad si maltene preko noći dobila preko 4000 da, pratila. Da, ja sam se to jutro probudila i sigurno sam na profilu imala između 3500 i 4000 pratilaca, što je za 6-7 sati, eto. A, pogotovo danas. Da, danas je jako teško i znam da mnogi ljudi više teže ka tom broju pratilaca nego ka tome da nešto prikažu ljudima i da se predstave. Opet znam ljude koji prati dosta manje ljudi, ali oni dalje furaju svoj fazon jer vole to što rade, a ne. Da, ne podilaze nikom. Tako je i smatram da iz tog razloga ljudi mogu da uspeju samo ako vole to što rade. Da, da. I mislim da je to mnogo bitna stavka, to što si rekla oko samog tog imena, emotivnog hendikepera. Jer rekla si je to nastalo tada, znači pre skoro 7 godina. Da, ja sam bila baš klinka i tada mi se to činilo super cool. Danas ljudi umeju da me često zbog toga zašto baš to ime, zašto tako. To je ime po kom sam ja prepoznatljiva i ja se trudim zaista da istaknem ko je Katarina Isajlović, iako su emotivno hendikepirane Katarina Isajlović dve različite osobe, ali zaista se trudim da negde istaknem svojim prezime i da ljudi znaju ko sam, ali ja volim to emotivno hendikepirana i trudim se, kažem, da ga istaknem na duksevima koje radimo, na ogrlicama koje radimo. Naravno, tako da ja uopšte nemam problem sa tim i smatram da to je neki moj alter ego koji ljudi znaju, prepoznaju. Ne, to što sam krenuo kažem, baš zato mi se sviđa to. Ako on to ono što ste rekla, furaš svoj fazon, furaš svoj fazon. E to mi se sviđa. Znači to je nastalo, da kažem, kad si ti bila klinka, u smislu kad si te krenula. I sad vremenom koliko si ti, kako se zove, da kažem, rasla i kako se zove veći broj pratilaca, ako to mera i to, ti si sve vreme zadržala to. Naravno. To je meni dobro. Pa ne bih zaista nikad promijenila. Eto, ja kažem, dešavala si prethodnih godina na moru da sretnem ljude koji me prepoznaju i uvek to je emotivno hendikepirana ili bilo gde da se nađem, svi će reći to je emotivno hendikepirana. Tako da ja ne bežim od toga, to sam ja i to ime je negde prepoznatljivo iz tog razloga ne bih nikad promijenila. Iako sam mogla bezbroj puta da to prebacim na Katarina Isajlović, ali ne, zadržala sam ovo jer znam da ljudi to vole, prepoznatljiva sam po tome. Ne, to mi se sviđa zato što kapiram da je vremenom ti je neko sugerisao. Naravno, da. Promeni, da. Da, da, dešavalo se. Ali ne, ostala sam tu kako sam i krenula. Ne, i baš zato kažem, to je baš dobra fora jer iz toga je nastao brend. Naravno, jer da. Jer ovako bi bila, da ne kažem, jedna od. Da, da, da. Ovako da. Se to istaklo. E to mi je odlična tema i sad, kažem, neformalan razgovor, pa ići ćemo s teme na temu. Mm-hmm. Ono što je meni isto, da kažem, interesantno i što mi je, što je negde jedan od light motiva ovog podcasta, sam naziv, taj start. Mm-hmm. E to mi se sviđa, znači ti si samo startovala. Ti nisi imala neku širu sliku, opteretila se šta, kako, to ne. Je sve negde došlo. To je sve dolazilo samo od sebe, ja kažem, poslednju knjigu sam izdala sama, u smislu da sam samo lektora imala koji je na kraju prečešljao sve te pesme i koji nije imao mnogo što šta da ispravi iz razloga što sam se zaista potrudila maksimalno. Tek možda sam sada, kada sam sama izdavala svoju knjigu, shvatila kolika je to obaveza i koliko nekad neki ljudi treba da rade za tebe. Ja sam ovaj put izgurala to lepo, ali sam shvatila da mi je posle trebao baš odmor i bila sam i psihički iscrpljena i sve mi je bilo, u tom trenutku mi sve bilo teško. Na neki način trebalo je da se radujem promociji i svemu tome što knjiga izlazi, a ja sam bila umorna od svega, ali zadovoljna sam i jako sam ponosna na sebe. Moje knjige nikad niko nije sponzorisao, osim prvog tiraža koji je tata platio. Sve ostalo pozdrav sam... Pozdrav za tatu. Pozdrav veliki za tatu i mamu, da se ne uvredi. I za moju kumu i sve prijateljice obavezno. za kumu koja iza kamere non stop sugeriš. One me uvek, one su na primjer, moje prijateljice su na mojoj promociji sugerisale da ja njih pozdravim i da se njima zahvalim. Samo ne znam zašto da se zahvalim, za moralnu podršku, pošto obično nikad ne učestvuju u tim stvarima. Ja ne mogu da grišim dušu, daju tu moralnu podršku i pomažu mi što se tiče današnjih poručbina i svega, ali shvate onda zašto sam nervozna. Često i imam da budem živac kad njima nešto ne ide, pa onda neću te više nikad pitati zašto si nervozna. Da se vratimo na to, ja sam ponosna što eto, nisam nikad imala neko ko stoji iza mene. Sve što sam danas
da kažeš, stekla, uradila, završila sam sama, samostalno svojih 10 prstiju i jako sam ponosna na to. Ne, to što kaže na kraju dana nema cenu. Naravno. Jer mislim da je to, što ti kažeš, u sav taj napor i to što si da. Prošla, da. Ali mislim da na kraju kad vidiš to sve, kad vidiš taj, da kažem, finalni produkt, to nema cenu. Da. U smislu da ti je neko dao, uslovno rečeno. Prvo to, drugo, ja sam sve te neke, i kad kažem, kad naiđu na te neke svoje psihičke barijere i kad sam loše, znam da će to jednog dana proći, a sav ovaj uspeh, on je uvek tu uz mene. I ja, koliko god da mi je na neki način nekad teško i imam previše obaveza, da, opet s druge strane, taj uspeh je nešto što me pokreće i što mi prija, naravno. Ne, to mi je... Sad vraćam se na ono u smislu kako se tukla u koncept podcasta. A to što smo rekli, znači te prva bitna stavka, to samo start, znači samo si startovala, što kaže, zakoračila si. Da. Druga bitna stavka je, da kažem, to da si ostala autentičan sebi. Naravno. U smislu zadržala si taj naziv. I treće, možda najbitnije, da si svoje. Znači da znaš sutra, da ne može niko da ti prebaci, da ti je pomog, ovo, ono. Da. I to ima neki izraz što mene, na primjer, iritira lično. Kad neko nešto uradi, i sad neko mu je samo dao priliku, on kaže, on ga je napravio. Da. Da. To je, i sad kažem, prevedeno na to tvoje, znači kao da ti je neko sad dao, ne znam, kompjuter ili ne znam šta, loku za pisanje i kaže, on te napravi. Da. Ja kažem, eto, ja sam i malo pre se zahvalila svim tim ljudima koji su učestvovali u mojoj prvoj knjizi, prvenstveno tom Marku koji je, da kažem, otkrio moj talent i pokrenuo me uopšte na tako nešto. Ali svi ti ljudi su jako divni i skromni i uopšte ne smatram da bi ikad iko rekao za mene da me napravio. Da. Opet sve je moj trud i sve je nešto što sam ja sama izgradila. Da, pritom da se on ne protumači na pogrešan način, to što ti kažeš, ne bi oni rekli, nego da, kažem, naravno, kako se to tumači. Naravno, ja kažem i znam i na kraju svakog današnjeg spota i svega možete da vidite sponzore koji u svakom trenutku mogu nešto da iskoriste i da su oni taj neko koje učestvuju sam u tome. Da. Bez obzira što je sam umetnik tog pevač ili nebitno danas pisac knjige, osoba koja, bez koje ništa ne bi mogla. Tako je. Sad teo sam da se dotaknemo, da kažem da krenemo malo hronološki. Iako je spontan razgovor, nego hronološki u smislu čisto da bi imali neku nit. Mm-hmm. Da se držimo toga. Rekla si, tad si krenula da pišeš. Koliko je prošlo vremena od tog tvog, da kažem, prvog testa, tih da kažem 5 ujutru, do prve knjige? Pa, eto, 2 godine. Da, 2 godine. Između svake knjige mi je 2 godine. Počela sam 2015. to da pišem samo citate. Na početku su bili samo citati na Instagramu. Kasnije sam počela pišem pesme, otvorila sam svoj blog na kom sam pisala malo duže tekstove. Zatim sam... 2017. na svoj 18. rođendan sam izdala prvu knjigu. No. Tamo ću te čekati. Zatim sam 2019. na 20. rođendan izdala Katarinizam i sada 2021. o čemu glasno ćutim. Da kažemo hronološki, na svake 2 godine sam. Nadam se da ću... Na svaki rođendan. Tako je. Trudim se da ispratim tu neku tradiciju, ali... Ni to nije tako dobro jer negde moraš da daš gas i da se isforsiraš, što ne planiram zadalje da radim da. Nego kad se desi, desi se. Da, to opet se podudara s onom. Ali ljudima je to baš ostalo u sećanju. Eto, na primjer, igrom slučaja sam čula priču da dve devojke pričaju, i ove godine će 100% kaj izdati knjigu, iako je nisam ni najavila, ali znaju da je to na 2 godine. Da. Ne, to mi je sjajno, jer kao neka, kako bih rekao, mini tradicija. Da. E sad... Dotako bi se onoga, da kažem, za prvu knjigu, da kažem, s kraja, jer znam koliko je to tebi značajno, te same promocije. Da, to je nešto najlepše na svijetu, apsolutno, nešto najlepše što čovjek može da doživi. Svi ti ljudi su došli samo zbog tebe i svi ti ljudi su došli da podrže tvoj uspeh. Moja prva promocija je održana u ekonomskoj školi u Šapcu koju sam ja u to vrijeme pohađala. Neprocenjivo. Ja sam napunila tu svečanu salu, čak pozadi ljudi nisu mogli ni da sede. No. Nije bilo mesta, ali to je zaista nešto što čovjek treba da doživi. Jako ja umem sa rečima i jako ja mogu apsolutno skoro sve da opišem i da približim ljudima. To je neki neprocenjivi osjećaj i kad znam da, pošto imamo uvek sadržaj ko šta radi na promociji, ko kad recituje, peva, i kako se približava taj moj deo da ja treba da ustanem da se zahvalim ljudima,
Ta neka pozitivna trema i taj neki osjećaj sreće da se zahvališ svi ti ljudima i znajući da su svi ti ljudi došli zbog tebe je nešto što ja nikad, nikad ni u onoj knjizi i pesmi neću moći da opišem. Da, ne. Ali to je kratka sreća. Ne kažu žabe, sreća traje 3-4 sekunde. To je taj neki osjećaj Da. kad jednostavno misliš da ćeš Letiš. eksplodirati Da. od sreće. Ne, to mi se sviđa. Sviđa mi se to jer slušao sam u tom jednom intervju s tobom, da kažem ovom prilikom da pozdravimo ljude sa MEF-a. Da, pozdrav da ljudi sa MF-a. Tako je, znači nema nikakve, da kažem, sujete i to Da, konkurencije, naravno, naravno. svi Tamo. radimo s istim ciljem. I to me oduševilo u tom intervju, maltene me podstaklo da razmišljam o tome, o pisanju knjige, ne zbog pisanja knjige, nego kako će izgledati ta promocija. Da, to je zaista jako, jako lep osjećaj i ne znam, svi ti... Ja kažem, eto, na kraju uvek posle svake promocije, po završetku, ljudi dolaze da se slikaju, da im potpišem knjige. U tom trenutku moj kolega Stevan Daničić je pre neki dan rekao sve ono o čemu smo nekad sanjali, maštali, mi sada živimo. I veliki pozdrav za Stevana i za sve moje kolege, plašim se nekog ne zaboravim, ali sve ih Sve obožavam, mlade autore. obožavam. Da, za sve mlade autore, oni su svi jako divni ljudi, da sad nekog ne bih Ne, zaboravila. naravno. Sve ih jako volim i ni za koga od njih ne ni na koga od njih ne gledam kao konkurenciju, svako neki svoj put ima, Naravno, svakog tako bih je. u po dana u po noći prepoznala i bez potpisa prepoznala bih njihova dela iz razloga što drago mi je što danas sve te moje kolege, mi smo svi mladi, svi imaju nešto svoje prepoznatljivo. Da, I autentično. to je najvažnije u celom ovom svetu, niko nikom nije sličan. Tako je. I za svakog čitaoca ima po nešto. Neko voli Zoranu, neko voli Stevana, neko voli Đokića, Mladena, Marka. Svi su oni tu, opet kažem, nekog ne zaboravim. Naravno, Svi imaju to nešto svoje i ljudi to i prepoznaju. I ne bi ni bila fora da smo svi jednaki i isti, jer naravno. se ne bi Tako je, ništa nikad šablonski. prepoznalo, naravno. Ali drago mi je što su svi to, sve su to mladi ljudi i sve su to, hvala Bogu, uspešni ljudi i još će biti uspešniji jednog Naravno. dana. E sad opet, kažem, spontan razgovor. Rekli smo hronološki, ali meni, na primjer, padaju neke stvari na pamet. Jer to kako ja gledam pisanje knjige, u smislu, to je nešto, da ne kažem vrhunac nečega života, u smislu te neke umetničke forme i to. Da. E sad, kako si se osjećala, da kažem, dok si pisala tu prvu knjigu, u smislu kakve su bile reakcije tvojeg okruženja, sad rekla si da imaš podršku prijatelja, jer opet, da kažem, mlada si u tom trenutku i dalje ideš u školu, kako su ljudi reagovali na to, da kažem, od tvojeg okruženja, da ne kažem, do nastavnika u toj školi? Iskreno, sve te reakcije, ja sam bila previše u srednjoj školi u tom nekom svom fazonu da me možda nisu ni doticala, ali da kažem, ni zanimala mišljenja drugih Da. ljudi. Imala sam podršku svog odeljenja, nikad nije tu bilo nekih ni ružnih komentara, ni ništa. Nikad, hvala Bogu, opet nisam, do mene bar nisu došli neki ružni Da. komentari, što sam ja opet srećna, ne kažem da ih nema, sigurna sam da ih Ne, ima, naravno. ali grad kao grad nikad kažem nisu do mene došli ti ružni Da. komentari i ja sam srećna zbog toga zato što smatram da svaka normalna osoba i svako ko je zadovoljan prvenstveno sobom Tako nema potrebe da komentariše tuđi put. Ja kažem, ja ne moram svim ljudima da se svidim, ali to je nešto ako ti se ne sviđa onda nemoj uopšte da obraćaš pažnju. Znači pusti Da, ne mene, postoji, vodi da. svoj put i voli i komentariši ono što ti se dopada. Ja ne razumem uopšte potrebu ljudi koji na internetu ili bilo gde ostavljaju neke ružne komentare, nešto što ti se ne sviđa, preskoči, idemo dalje i to je to. Ali ljudi leče neke frustracije tim ružnim, Da, to je. sobstvene i neko sobstveno nezadovoljstvo kroz te ružne komentare, nažalost. Da, to je opet što kažeš, na kraju dana sve individualno. Da. Da, nego to mi se sviđa kod tebe, pa da kažem, tvoja sigurnost. Jer to sam pitao iz razloga, nijednog trenutka te, to što si rekla, možda je bilo loš komentar, nijednog trenutka te to nije pokolebalo. Ti si imala neku svoju viziju. Ne, pa ne iz razloga što ja smatram da moje prodate knjige su moj uspeh i ja smatram da je to zaista, ako je taj jedan pojedinac koji da neki ružan komentar u pravu, ne bi tolike knjige bile prodate i ne bi Tako je. bilo
svih tih ljudi na Instagramu i svega toga, gostovanju u emisijama i svašta nešto, tako da ne smatram da jedna ili dve osobe treba da uništi, da kažem, na neki način moju karijeru ili da nešto urade, meni je to apsolutno nebitno. Ja im želim svu sreću od srca i da oni se bave nečim što vole i uživaju u tome. Da budu ispunjeni. No, prvenstveno, zadovoljni sobom. To je najljepši osjećaj na svijetu. Da, to mi je odlično. I prošto sam nekom intervju za tebe, to mi se sviđa što si rekla, da kažem, kod mladih danas, da je problem te, da kažem, neke nesigurnosti. Pa da, ljudi su masovno... Da ne znaju svoju vrednost. Pa ne znaju svoju vrednost i meni je jako žao što danas stupam u kontakt s ljudima koji, pa ne mogu ružno reći da vole da kopiraju druge ljude, ali nismo svi stvoreni za sve. Da. I ja smatram da svaka osoba na ovom svijetu ima nešto u čemu je dobra i postoji nešto što dobro radi, samo ne možemo svi da pišemo knjige, ne možemo svi da snimamo za YouTube. Evo, ja sam prvo pokušala, jednostavno, ja nemam živac za to, to me smara, treba uvijek imati taj neki zabavan život. Ja svim YouTuberima skinem kapu i stvarno svaka čast na svemu, to je zaista teško od editovanja i svega. Ako ti niko ne pomaže na početku, ti naravno niko ne pomaže, to je jako teško. Ja sam na Instagramu dostupna onda kad ja želim i sigurno mene neće otpratiti 10.000 ljudi ako ja nisam aktivna 5 dana, što se dešava. A dok YouTube scena zahteva konstantnu prisutnost, što ja ne. I jesam neko ko je često i stalno aktivan na društvenim mrežama, ali imam neke svoje momente kad sam u fazonu na off sa svima, što YouTube ne dozvoljava. I iz tog razloga, kažem, ne možemo svi da budemo, eto da kažem, uspješni na tim društvenim mrežama i da zarađujemo samo od društvenih mreža, jednostavno nemoguće je. A dolazimo u susret i u kontakt s ljudima koji po svaku cenu bi od toga zarađivali, nažalost. I to je ta neka nesigurnost o kojoj ja pričam iz razloga što ne mogu da zamislim da neko, iako, ok, ja na primjer kad me neko pita da hoće da izdaje knjigu, ja sam u fazonu, samo piši. Najvažnije je samo piši. Jer jednog dana, da ta knjiga ugleda ili ne ugleda svjetlost dana, nije važno, ti ćeš imati dokaz crno na bijelo kako si razmišljao o tim godinama. Ja sad kad se vratim, na primjer, sad iz ovog ugla, na tamo ću te čekati. Ja bih milion stvari izmijenila. Ali ne, to sam ja sa svojih 16-17 godina. I to se nikad neće promijeniti. Jednog dana će to čitati moja deca, ako Bog da unuci. Ali to sam bila ja sa svojih 17 godina. I hvala Bogu što ja sada ne bih tako pisala. Što znači da sam ja odrasla, sazrela sam i slično. Naravno da moje mišljenje treba da se razlikuje od tog mog sa 17 godina, ali uvek treba sve te neke stvari unutar sebe iznositi na papir, ukoliko možeš. Ja znam ljude koji ne bi mogli u životu napisati na papir ono što osjećaju. Ali ukoliko možeš, naravno, i Bog ti je dao i taj vokabular i da možeš da pišeš, piši. Jednog dana ćeš biti srećan što je to prošlo ili što se to desilo ili što si ti to opisao i sačuvao. Ja mnoge stvari čuvam kroz fotografije, imam na flešu fotografije od prije 6-7 godina i drago mi je kad ih vidim, vratim se u to vrijeme. A tek sva ta pisanja vratite u taj period. Da, oživiš ponovo taj naravno. To mislim da je onaj folder, to si spominjala u tom intervju, da bi volala da imaš taj folder, kad god ti je nešto teško, da možeš stalno se nasmeješ. Da imam taj neki taj neki folder u glavi koji mogu da otvorim apsolutno uvek kad mi je teško, samo da se smijem svim lepim stvarima koje su mi se desile u životu, da kažem, eto, kad me uhvate te moje misli, da mogu da otvorim to nešto u glavi i samo da shvatim koliko je život lijep. Koliko je ovaj život lijep. Da budeš zahvalna na tim stvarima. Naravno. Da. I sad, to što si rekla za to što sam ja spominjao za tu sigurnost, to mi se sviđa jer mislim da je ta sigurnost baza. Baza za kasnije dalje ovu svoju priču. To što si rekla, naravno, da ostaneš autentičan, da se držiš tog svog. E to mene, na primjer, impresionira u tvojoj priči. Ne impresionira sad ono, da kažem, ja tebi Serdare, ti mene Vojvodom, pa sad jedni drugi važamo. Nego stvarno me impresionira da ti imaš tu, kako bih rekao, svest i tu sigurnost da ti tada sa toliko malo godina pišeš to što je tebi na duši. Bez obzira šta će ko reći. Da.
Ja sam prve dve godine bila anonimna, to želim da istaknem. Da, da. Potpisivala... Hoće da kažeš u smislu da ti je to olakšalo možda negdje? Možda, da. možda, ne, ne znam. Sad iz ovog ugla ne znam. Ali ja sam prve dve godine pisala samo pod svojim inicijalima. Kada sam izdala prvu knjigu, ja sam znala da ću morati da otkrijem svoje ime i prezime iz razloga što i na koricama i svuda je na kraju... Doći će do toga. Drago mi je što sam otkrila svoje ime i prezime. Drago mi je što mi je taj profil i sve te, što su mi sve te stvari koje su se dešavale, počeo od knjiga, profila, pružile mnogo šansi u životu. Mnogo uspeha, mnogo stvari da se samo nadogradim sebe i zahvalna sam i Bogu sve ono što mi se desilo u životu. Eto, iz tog razloga, ali mi je drago na neki način što sam krila te dve godine iz razloga što možda bi me u nekom trenutku nešto poremetilo ovako. Da. Niko nije znao sam ja. Znala sam neke ljude koji imaju možda čak ni negative, ali su me pratili tu, niko nije znao sam to ja. To je samo dokaz da im se sviđalo to što radim, samo je to da su znali da sam ja vjerojatno im se više ne bi sviđalo. Negotive tebe, a znaju svaki citat od emotivnog hendikepira. Tako, pa ja kažem, Katarina i Sarajević emotivno hendikepirana su. Tad dok nisu znali. Dobro, da. Tad onako, ne. Da. To mi je onako bilo značajno da spomenemo. Jer, kažem, jedan od ciljeva podcasta je da sutra neko ko ovo gleda, naravno, možda ga inspiriše da uzme da piše. I zato je značajan ovaj tvoj put. Znači, da bi taj neko video da možda te neke misli kroz koji on prolazi, da si se ti susrao sa tim. Naravno. I uvijek će biti uspona i padova. Da kažem da nisi ono, od krvi i mesa. Da. I ni jedna stvar koja je uspešna i koja... I sve, prisustvala sam na mnogo seminara uspešnih ljudi i tog sveta marketinga i svega. Nikad nijednu osobu za danas koju znate da je uspešna u svom poslu, nije sve išlo što kaže po medu. Da. I uvek je bilo uspona i padova i uvek je bilo da dotakneš najdublji ambis i da se izdigneš i toga će uvek biti, ako si vredan i ako radiš, mora biti jedne i druge strane. Na kraju samo je važno koliko možda poneseš na svojim leđima i koliko si izdržljiv. Tako je. I da kažemo da su, uslovno rečeno, ti neki neuspesi samo sastavni deo puta. Naravno, sastavni deo puta i nešto gde očvrsneš, gde sljedeći put znaš kako da se ponašaš. Prvi put kad naletiš na nešto što je, da kažeš, problem, jako je teško da se, jer prvi put si u tome. Svaki sljedeći put mnogo bolje, brže pristupaš problemu, mirnije, iz razloga što si već jednom to prošao i sad, ne kažem da ni sad, posle tri knjige, ne dođem u neki problem ili u neku situaciju da gde ću, kako ću, ali imam zaista divan krug ljudi oko sebe koji mi u svakom trenutku mogu da se oslonim i da mi pomogne. Ja sam rekao ko se trudi da sve sam odradi i da je maksimum da sve sama radim. Mogu tu da kažem da sam neki perfekcionista i da se trudim da ako mogu sve da završim, da sve prođe kroz moje ruke. Ali kad vidim da već negdje pucam i da od toga nema ništa, onda bolje i pozvati nekog. Opet kažem, okružena sam divnim ljudima i uvek mogu da se oslonim na nečiju podršku. Da. E, to što smo rekli za tu bazu, jer misliš, jel misliš, pošto me sugerisala sestra da sam počela postavljati pitanja od te treme sa jer, umjesto sa jel. Opušteno. Da. Da li misliš, to jest šta je za tebe ta baza, odakle crpiš tu sigurnost, da li su to porodica, prijatelji ili imaš to nešto svoje, neke, da kažem, principe koji se drži? Isto mislim da spontano dolazi. Ja nisam neko ko je najjači i najsigurniji na svijetu. Imam svoje slabe tačke. Ali se trudim da nikada ne pričam o njima. Najvažnije na svijetu mi je da imam, opet vraćam se na dobar krug ljudi oko sebe, počev od moje porodice, od mojih prijatelja i verovatno odatle crpim tu sigurnost jer znam da u svakom problemu, u svakoj nedoumici imaću nekog da mi skrene pažnju ili da mi možda ja neke stvari previše emotivno doživim jer je moj posao i jer sam ja i emocijom i dušom uneta u sve ovo, a neko sa strane ne. I onda mogu da kažem,
šta ti misliš o ome, kako bi ti odreagao da si na mom mestu, no? Naravno, objektivnije. I verovatno odatle crpim tu sigurnost iz razloga što ja znam da ću uvek moći da okrenem nečiji broj telefona, da se posavetujem, da nisam sama u svemu ovome i to je moja sigurnost. Da. I to mi je onako bilo simpatično što si spomenula da, to jest pokazuješ to i drugima, pokazuješ to tvom krugu ljudi. I sad, to mi je bilo simpatično što si rekla da tipa nekad ujutru, ono, da kažem, odjednom pošalješ nekom poruku. O da, to mi se često dešava. I u toku noći ja imam naviku da ako radim, ostanem do kasno, jer ja samo noću radim. Što nije dobro, ali navika je čudo. Da. Ja uvek noću radim i uvek ću preko dana ići s prijateljima i otići ću da kupim stvari, otići ću tamo vamo. I onda kad dođem kući i shvatim koliko ja zapravo imam da radim. To se dešavalo i do 6-7 ujutru da bude. I tako kad imam ovaj običaj da u toku noći ili ujutru kad se probudim, ja pošaljem ljudima, samo želim da znam što ti volim najviše na svijetu i to pošaljem na 15 brojeva i bar nekom ulepšam jutro kada se probudi, onda ili nekog pozovem pa mu otpevam pesmu za dobro jutro. To je kad mi krene lepo dan i kad ne ustanem na levu nogu ili kad sam prethodnu noć sve dobro odradila. Hvala. Inače, imam ja svoje tmurne dane. Ne, to mi je bilo simpatično. Da, volim to i volim često da pokazujem ljudima emocije, ali jako bliskim ljudima. Da. Inače, ovako, ljudi često, to je ono što sam ti rekla, da. Jedno je Katarina Isarović, a drugo je emotivno hendikepirana. I ljudi koji su mi i bliski, ali ne toliko kao taj najuži krug, misle da sam ja jedna jako, jako emotivna osoba i misle da sam ja, da se vežem za sve u roku od 2 dana, a zapravo uopšte nije tako i imam tu neku, taj neki svoj zid i taj neki svoj svijet i ne volim da mi toliko ljudi ulaze u život. Kad sam bila mlađa, bila sam tako zaljubljiva u prirodi i sve mi je bilo, sad već ne i opreznija sam, ne dozvoljavam što ljudima da mi se toliko približe. Jednostavno, da, imaš. Ne volim i ne smatram, Katarinu Isarović ne smatram toliko emotivnom koliko je svijet smatram. Čak znam ono da je bilo nekih primjera da ti ljudi priđu, znači Katarina Isajlović priđu ljudi i pitaju što toliko patiš. Da, to je teksto. Da, ljudi koji rješavaju moje probleme, a ja neke stvari izmislim, neke stvari sam poučena nečijom pričom. Uopšte nemam nije sve moj lični život. Da. Iz tog razloga, ali ljudi nisu svjesni toga, ja je razumijem, ja pišem u prvom licu. Naravno. Pri tom ljudi, ne osuđujemo nikog i tako da. Naravno, ali jednostavno ljudi daju sebi za pravo da negdje daju mi savete ili nešto mi govore o tim tekstovima, a zapravo opet se vraćam na to. Ja umem da volim, umem da patim i smatram da svaki pesnik ume da voli, ume da pati, ali negdje u dubini duše ponosan sam na tu svoju otresitost i na to svoje, može da ide do nekih mojih granica. Da. I do nekih stvari do kojih ja dozvolim da ide. Ti postavljaš naravno parametre. A posle nema. I drago mi je što ne mogu da kažem da sam karakter za sve u životu i za sve ljude u životu, ali imam te neke svoje granice i volim da postavim ljude na svoje mesto ako ne umeju da se ponašaju, okej. Da. I to što si spomenula da si otrasita, to mi se na prvom listu sviđa. Što, da kažem, naglašavaš u tvojim tekstovima neku, da kažem, neki prirodni rečnik, ono što si ti. Da, ja umem da opsujem. Da. Ja umem da opsujem u svojim tekstovima. Nema, da kažem, foliranja. Ne, jer to onda ne bi bilo to. Ja umem i da opsujem u svojim tekstovima, ja umem da pišem apsolutno o svemu, ali sa tom nekom opet dozom kulture, jer znam da mene čitaju da kažem deca, ne deca, ali mlađa populacija koja ima 13-14 godina. Da, koji su emotivniji. Tako je, i ljudi koji imaju 40-50 godina. I zaista sam pronašla put i do jednih i do drugih. Da. I to sam negde čuo, to je značajno da spomenemo. Baš to što si rekla, ta širina publike. Da. Jer značajno da spomenemo zato što, kao što si rekla, ima žena da kažem, mogu ti bude roditelji i tako dalje, u tom nekom uzrastu koje si dirnula, koji su se pronašli nešto u tom tekstu.
Da. Ja, na primjer, znam mnogo, mnogo, mnogo ćerke i mama koje su čitale moju knjigu. I dospela sam do srca i jednih i drugih. I to je ono što ti ja kažem, moja sigurnost. Pa da. Taj feedback neki koji ja dobijem posle tih pročitanih knjiga je moja sigurnost. I zato ne mogu da dozvolim da me neki loš komentar poremeti jer tako je. Opet znam da radim nešto dobro. Tako je, tako je. Da, a to mi je baš bilo onako, to mi je baš da kažem zaparalo uši u smislu jer ljudima u tom trenutku to mnogo znači. Da. I mislim da je ta najgora stavka kad ljudi koji pate, ti mu kažeš budi jak. Da. Mislim da su, ono... Ja imam veliko poverenje svojih čitalaca. Da. I zaista jako, jako često dobijem poruke gde su se ljudi izdigli. I možda je to samo jedan kratak vremenski period posle mojih knjiga, tako ali je. Ja sam ih prodrmala. Tako, tako. I znam da će se vraćati tim knjigama iz razloga što znaju da one dobro utiču na njih. I to mi je jako važno jer mene veliki deo moje publike su žene. Ja često vam kažem žena si, ti možeš sve. Žena si, Bog je žena. Šalim se. Ali stvarno mnogo dostigli smo taj neki nivo 21. veka da smo paralelni s muškarcima. Bilo to dobro ili ne, da. Ne znam. Ali žene zaista mogu mnogo stvari i nisu uopšte tako slabe kao što ih svet predstavlja. Iz tog razloga volim da im dam taj neki vetar u leđa, volim da ne kažem ima žena koje isto nisu cvećke pa dolaze ti muškarci pa mi se žale da su oni ti koji... Naravno, ali opet kažem, veći deo su žene i zaista se trudim da im stavim do znanja da uvek budem njihov vetar u leđa i da budem ta njihova krila. I umem da kažem, ako te ne voli on, voleće te neko drugi, do tad ti voli sebe. I najvažnije je ta ljubav prema sebi. Ljudi ne vole ljude koji ne vole sebe. To neko stane onako okvirna rečenica. Ako ti ne voliš sebe, ne mogu ni drugi da te vole. Što bi neko rekao, od tebe juče. Od tebe to je juče. Znači, ako ti nisi dobar prema sebi, ne mogu ni oni da budu dobri prema tebi. Nažalost. Da, mislim to se... Ali tako je. I logično na neki način. To se, da kažem, i osjeti u nekoj interakciji i tako dalje. Tako je. Jer to je ona, da kažem, banalna stvar. Ako ti ne brineš u sebi, ko će tek onda brinu? Naravno. I uvek treba sebi da budeš prijatelj. Da kažem, prijatelj. Opet se vraćamo na tu sigurnost. Tako je. Jer, to je baza. Naravno, baza svega. Jer ako si ti poljuljan i smatraš da ti si najružniji, ti si najgori, ti nisi dobar ni u čemu, drugi ljudi će te tako prihvatiti. Tako sutra i ako se izdigneš iz svega toga, neko će reći, ali ti ne valjaš. Ti si tako sam sebe predstavio. Tako je. Tako da, nekad, možda i kad nisam imala samopouzdanja, ponašala sam se kao da ga imam. Ne volim momente, ali imam periode kad mi naiđe da ja tu s prijateljima izlazim i da bez obzira što sam, na primjer, kupila najnoviju haljinu i što sam se lepo našminkala, ja nemam samopouzdanje to veče. I desi mi se, ne često, ali mi se desi, ali to će se rijetko kad primetiti. Može da primeti neko koji je jako, jako blizak, ali i to mogu da sakrijem dobro. Da. I to što si rekla za muškarce, negde da muškarci čitaju. Da. Zato je bitno ona, da kažem, prvobitno što si rekla, da razvojimo to. Razvojimo tebe od pisanja. Da. Jer to mi je zanimljivo, ti imaš tekstova da pišeš u, da kažem, u prvom licu kao u muškom rodu. Da, kao muškarac, da. Pa ja uvek kažem da ja kada pišem u muškom rodu, ja pišem o muškarcu kakvog ja doživljavam. I pišem o muškarcu kakav bih bila ja, verovatno da sam muško. Ja u svojim pesmama umem da budem i jedan gad od muškarca, umem da budem i dobrica koja pati. Sve po potrebi, da. Naravno, opet kažem, to je samo moja mašta i inspiracija. Ali mi je drago što mogu da dotaknem i ta muška srca i što danas postoje muškarci koji tekako umeju da prepoznaju taj neki, da tu neku notu poezije i umeju da kažu... Znaš kako, danas je sramota kao muško čita knjige, a nisu svesni da nebitno da li su to moje knjige ili knjige mojih kolega, ništa neće da te, ne može da ti naškodi, ne može da te poremeti. Mnogo vremena provodimo na društvenim mrežama, evo prvenstveno moje knjige, to su pesme, to nisu, danas nisu romani, danas nije možeš da pročitaš dve pesme sutra, dve, pročitaj za godinu dana jednu knjigu od 150 strana, nije strašno, ali daj negde sebi zapravo, ja kažem, neko je skoro napisao na Twitteru,
muškarci kad bi čitali knjige Katarine Sjelović upoznali bi žene. Da, da, da. I to je zaista negde, samo potrudi se negde da ovaj, ili bar nemoj ismevati. Ja kažem, ja kad vidim da muškarac ne ume da, kad se podsmeva toj nekoj noti umetnosti, da, za mene je to odmah. Da, crvena, da, zastavica, X. Ne postoji. Da, da. Da, da. I to je ono, da kažem, značajno da naglasimo, jer to sve što pričamo, značaj tvojih knjiga, to kako dodirne ljude. Da. A to mi se sad razmišljam, ispašće ovo, montiramo, jer svako pitanje počinje sa, to mi se sviđa. A stvarno jeste tako. Ovaj, to mi je dobro što si naglasila negde, ono što si rekla, znači nisam ja lekar. Da. Ja samo prenosim to svoje. Da, da. Znači da se ljudi s te strane opterete, da uzimaju to, kako bi rekao, zdravo za gotovo i naravno, da sutra negde tebe smatraju odgovor. Svi smo mi različiti i ne mogu svi ljudi da osjećaju onako kako ja osjećam. I to je potpuno normalno i svi mi na neki način tu ljubav, nebitno bila ona partnerska, bila u odnosu s roditeljima, s prijateljima, svi je doživljamo na neki drugačiji način i ne možemo je svi po kalupu i šablonu. Ne mogu svi ljudi voleti kao ja, ne mogu svi ljudi... Negde imam tu neku zajedničku crtu ljubavi sa ljudima koji me čitaju, ali nismo svi isti. Naravno. I to je poenta da... I ne treba da budemo isti. Naravno, ali iz tog razloga ja kažem da ja nisam, što ti kažeš, lekar za emocije. Naravno. I ja samo delim neka svoja razmišljanja. Nikad u životu nisam rekla da sam samo ja u pravu i da pa samo ja da mogu. Da se ljudi drža slepo. Naravno, ja ovaj, dobijam često i poruke u kojima treba da delim savjet i to. Smatram da danas ima dovoljno psihologa i psihoterapeuta za tako nešto. Ne smatram se adekvatnom da mogu da nekom dam savjet da uradi tačno tako i tako. Čak ni psiholog sutra navodite na neko rešenje da ga sam zaključiš, pa a ne da te on ovaj, da ti ga on kaže, tako da... Trudim se da izbjegavam sva ta pitanja vezano za ljubavne savete, jer nisam adekvatna, drugo, imam 22 godine. Da. Nisam prošla mnogo što šta. To se gubi iz vid. 22 godine. Gubi se iz vida, ali da, i jako dugo nemam dečka, tako da nisam adekvatna za te stvari. Da. Ljudi misle da kod mene je to sve idealno i bajno nije. Da, nego to mi značajno da naglasimo, u smislu da razgraničemo za sutra. Znači sutra, lupam, ko neko pogleda, da, ili sutra... Da ne kažem sutra, već sad čitam mnogo ljudi, znači da ne uzima, kako se zove to, da traži tebi, ne znam kako, odgovornost i da te smatra, da kažem, ne znam, to što ti kažeš, muško, pa da treba da izvuku savjete za žene. Da. Znači to je opet tvoje nešto. Da, da, što ne mora da znači, nisu sve žene iste, nisu svi muškarci isti i hvala Bogu na tome. I zato mi je značajno to, jer to je ono što si rekla, na kraju se sve svodi na pisanje. To bar kako ja zamislim, kako ja razmišljam o tome, ono što si rekla, da ostaviš negde taj trag, naravno, taj zapis. Naravno, to je negde, to mi na početku uopšte nije bilo ni u malom mozgu. Da. Danas već znam da će se to čitati nekad, kad možda ovo pisanje stane i ne bude ga za, ne znam, 10-15 godina, ovo će ostati negde zabeleženo i čitat će se. To mi je jako važno. Dolazit će nove generacije, tako, nove generacije koje će... Nadam se čitati knjige. Naravno, sigurno. Prepoznat će taj kvalitet. Nadam da, se. Da, kažem, to mi je zanimljivo, jer ti sutra, to ono što ti rekla, ti sutra, nakon to tih nekih stavova, tada možeš, kako se zove, da se orijentišaš kako dalje, šta bi promenila, šta... Naravno, ne. Naravno, uvek. Volim da vidim kako drugi ljudi razmišljaju. Volim da vidim kako ljudi umeju da odgovore na ono što napišem. Ali ne uzimam sve toliko k srcu. Tako. To je najvažnije. Ovaj. Ali volim da vidim gde su, na kojoj su strani. Ja često volim da postavljam i te neke ankete i da ih pitam ovaj, kroz svoje story na Instagramu, gde ljudi na kraju kažu imam osjećaj kao da sam bio kod psihologa ili imam osjećaj kao da sam sam sebi priznao neke stvari koje ne bih, verovatno. Da, uopšte ne bi osvestio to. Da, ali ja im samo podstaknem ih da razmišljaju o nekim stvarima koje im verovatno ne padaju na pamet. Gde ovaj, na primjer, vidim da u tome uživaju i volim to često tu neku interakciju da napravim s njima, kako oni razmišljaju i gde su. Pa ne znam, ponovim je za nekih mjesec dana, čisto da vidim ista pitanja, stavim samo da vidim sami oni, ja ne mogu od toliko ljudi ni da pročitam ko je šta odgovorio, ali negde im postavim to nešto
samo da vidiš gde si sad, nakon mesec dana ili dva, tri, pet, gde si sada, dokle si sada došao. I da, to je jako važno. Da se preispitaš, ne? Naravno. Sad, ne znam više koliko je vremena prošlo, samo smo rekli, pričamo hronološki, ne hronološki, ali idemo, mnogo ima zanimljivih tema s tobom. Drago mi je. Sad, kako je došlo, da kažem, do pisanja te druge knjige? Znači, druga knjiga je samo, da kažem, Katarinizam. Tako je. Nju si napisala, kao što si rekla, 2 godine kasnije. Da, isto spontano. Ništa nije, ja profil vodim, često ispod ostavljam te neke svoje pesme. Kod mene se dešava evo, sad se rimi samo, ja sam tačno i u društvu, nebitno da smo u kafiću, da smo, i ono mi se desilo na Zlatiboru, da sam pripita u kafani, ja sam samo izašla napolje da napišem to što sam ja zamislila u svojoj glavi. Nemam tačno, kao etat pišem. Da. Dešava se da se tuširam, brzo brišem ruke, samo beleške napišem. Znači, apsolutno nemam neki kao... Nemaš vreme za pisanje? Ne. To mislim da je to i najbolje. Kad ti dođe ti. I to je neka iskrena, istinski, iz duše prava inspiracija, ali ne znam, opet ja se vraćam na to da su sve tri knjige su napisane spontano i ne mogu da ti kažem nikad. Jedino, eto, tih par meseci pred kraj, to je da, onako to da kažem, tu moram i da isforsiram sebe iz razloga što, ciljano, da, moram da se posvetim tome, ali ovako, sebi dajem za pravo, desi mjesec, na primjer, pesnička pauza od 2-3 mjeseca ništa ne napišem, ali ja uopšte sebi ne, niti branim, ne tako tučeš. Ne. Da. Sve će to doći samo od sebe. E sad, što se tiče te druge knjige, u prvoj knjizi, ako se nismo do toga dotakli, u smislu konkretno teme, ali tu si više bila, da kažem, osnovno rečeno zaljubljena klinka. U prvoj. Da, u prvoj knjizi, da, tako je. Da. E sada, u drugoj knjizi je to, da kažem, već malo ozbiljnija priča. Da, Katarina se budi. Da, a u trećoj se probudila. Da. Onako, baš, tu je baš otresita u trećoj. Svesna, apsolutno svega. Naučila mnoge stvari, shvatila da kako neke stvari funkcionišu. Katarina, i samo ćete čekati, i Katarina, iz O čemu glasno čutim, su dve Katarine, apsolutno, tako da... Znači, samo da naglasimo, ako neko ne zna, znači, tamo ćete čekati je prva, Katarinizam je druga, treća... O čemu glasno čutim je treća. Tako je. To mi isto bilo onako značajno da spomenemo što smo rekli, što mi se sviđa taj deo oko promocije knjige. Jer ima snimak da se pogleda sa promocije tvoje druge knjige. I da, ja mislim da ima i prve, nisam sigurna. Izvini, da, ima i prve. Moguće da ima i prve, ne sjećam se šta sam ubacila. Ima i prve, na tvom kanalu je sve. Ima. Evo, kuma nam suflira, hvala kuma. Režija. Ove iz režije znaju da ima, verujem i ja ne znam. Hvala režija. Ima, da, treća nažalost nije održana. Zbog korone i svega što se desilo. Nadam se da će biti prilike da se jednog dana i to održi. Žao mi je, eto, opet vratim se na to da je to najlepše osjećaj na svetu, ali sve oko izdavanja treće knjige je nekako bilo sumorno. Jedan jako težak period u životu za mene. 14 dana pre izdavanja knjige sam imala smrtni slučaj i iskreno nije mi bilo uopšte i da je mogla da se održi promocija, ne znam koliko bih je održala iz razloga što sam bila jako slomljena u tom periodu i ne znam koliko bih mogla da... Jer u principu ti kad praviš promociju ti si domaćin svih tih ljudi, ne znam koliko bih bila u stanju da dočekam tolike ljude i da budem... onako prava ja, a ljudi su navikli na mene uvek raspoloženu, veselu. Razmazila sam ih. Pa da, ja sam pre neki dan ovamo na ispovestima, šalju mi baš, ja to ne čitam, ali sam dobila pre neki dan poruku na Instagramu kako je neko napisao, ulepšan mi je dan na tu foru. Videla sam devojku u autu kako peva iz prevoza i drago mi je da je neko od ranog jutra tako veseo. A neko je komentar napisao, nadam se da si vidjela Katarinu Isajlović. I to je stvarno tako, i ja se zaista trudim
da kad ovaj... Da poznaju te po tome. Da, da ja se zaista trudim. Naravno, život nije Instagram i nije sve tako sjajno i bajno. I opet kažem, ja imam svoje periode, ali ja se zaista trudim da kad me ljudi sretnu negde i koliko god da sam možda tog dana loše, i da se lepo, kad god na pitanje kako si odlično, kako si ti, ne kukam osim ovim mojima ovamo, u režiji, njima često kukam, ali na ulici, tako kad me neko sretne, zaista trudim se, da, jer svi imamo neke te svoje, i loše dane, loše periode, samo odlično sam, nek bar te nekom vidi da treba biti odlično. Tako. Što bi rekla onaj, kako ide onaj vic? Kad pita, lik zakači nekog u klubu i sad kao pozove, šta ti je, kao, evo pričam, evo lik mi priča, plačem obojica. Da. Evo, desi, tako nešto bi se meni desilo, verovatno. To je taj što. Kad bih počela. Nije samo ja to, kažem, opet, treba na neki način širiti to neko pozitivno. Ja opet nisam okružena ljudima koji mrače, hvala Bogu. I ne treba, ja sam ta obično koja ume nekada mrači, da misli da nema, ne postoji nijedno drugo rješenje i to, ali oni mi, ovi iz režije mi brzo dokažu da ima rješenje za sve i da me demantuju i da, naravno, hvala Bogu, postoji rješenje za sve, sve je rešivo, sve, apsolutno. Ne pričam o stvarima koje tek mogu da se plate, tek se one rešavaju tako brzo i lagano, tako da. To je najmanja stvar. Već mi, nešto što ometa mir i to, za to je potrebno vreme, ali nešto što novce možeš da rešiš je, uopšte ne treba se nervirati oko toga. Da. I to je ono što si ti negde rekla, konkretno u vezi posla, što ti kažeš, kad mi se, parafrazirat ću, u smislu kad mi se ne potpisuju knjige, ne šaljem taj dan knjigu. Da. I uvek se izvinim ljudima koji me gledaju zbog toga. Ali jednostavno, ljudi, na primjer, uopšte nisu svesni da, na primjer, ja se trudim da idem susreti ako nekom poklanja baš nešto za poklon, pa da na ime potpišem. Inače, ne potpisujem na imena iz razloga što ljudi umeju da ne preuzmu knjige, pa ja ne mogu ništa da uradim s tom knjigom. Ali zaista se trudim da izađem u susret koliko god mogu, ali ako ja imam večer da pošaljem 100 knjiga i onda me ovaj pita za posao, ja jednostavno ne mogu da stignem to svima da napišem. Iz razloga što ja sam neko ko komunicira s tim ljudima, ja sam neko ko prima porudžbine, ja sam neko ko potpisuje, ko pakuje knjige, ko ih nosi u poštu, ko adresira sve te knjige preko internet. Ja to sve radim. Ja ne mogu, zaista ne mogu da ispratim sve, jer bi me tek to dobijali bi jedno mesečno knjige, stvarno. I ovo zaista se trudim da ja pokušavam maksimalno na sve načine da do njih knjige stignu što pre. I zaista svi ljudi koji ovo gledaju, želim da znaju da ja ulažem maksimalno u svoj trud i dajem se od sebe da u te neke rokove uknapim, uvek im govorim nemojte mi naručivati knjige dva dana pred rođendan ako želite poklon za rođendan. Ne mogu, nekad ne mogu da izvedem sve to, ne mogu da garantujem u poštu, u kurire. Ali zaista trudim se maksimalno da ispoštujem sve ljude, da im stignu knjige na vreme, koliko god je u mojoj moći. Ali zaista sarađujem sa jako divnim ljudima i svi ljudi koji naručuju knjige, retko kad sam naišla na nekog da svi su u fazonu kad stigneš pošalji. Tako da, drago mi je, sa jako razumnim ljudima uvek sarađujem, eto. Da. To je opet to što si malo pre spominjala, to je to. Znači, prepoznaje se taj krug ljudi. Sad ne možeš mnogo da se pogreši. Da, ja uopšte, ja na primjer ne poznajem publiku koja me prati. Znam ih tako preko Instagrama, neke ljude umem da prepoznam jer mi češće pišu ili tako, ali sve su to neki ljudi koji umeju, negde imaju utkanu u sebe ljubav. Satkani su od ljubavi i traže to nešto. Umeju da prepoznaju tu notu i zato iz tog razloga ja lepo sarađujem sa njima i hvala Bogu da sad nisam imala ni neprijatnih situacija, ništa, zaista. I kad me na ulici sretnu, svi su tako jako kulturni. Uvek, sve je pozitivan kontekst. Da, i uvek vidim kad me neko prepozna, tačno im prepoznam po licima i to. I oni misle da je meni to najnormalnija stvar kada mi se jave, a ja imam veću dremu od njih kad mi neko priđe na ulici. Ja stvarno, bezbroj puta se desi da mi neko... Ja možemo da se slikamo ili možemo da se zagrlimo. Ja nikad neću odbiti nekoga. Samo što ljudi misle da je to meni... To i jeste, to se jako često dešava, ali uvek mi je...
na neki način trema, eto, ne znam, ovaj... Da, nije ti prirodno. A. Nije mi prirodno, jednostavno, zato što ja sebe ne smatram ni zvizom, ni poznatom ličnošću. Ja ovo radim prvenstveno zbog sebe, prvenstveno zbog nekog svog rasterećenja, pisanje za mene rasterećenje, a imala sam tu sreću da to ljudi prepoznaju, da im se to svidi, tako da... Neki ljudi se možda plaše da mi priđu na ulici iz razloga što misle da sam ja zvijezda i to, ali opet ja sebe ne doživljam tako i trudim se da uvijek ih na najskromniji način da se obraćam, da budem, da naravno nikad ne bih odbila taj zagrljaj ili slikanje, za mene je to najnormalnija stvar i uvijek ću se upoznati s ljudima, stvarno to mi je najmanji problem. Ne volim kad me neko to forsira i kad neko govori, pa upoznat ću te ja sa kamen, pa me forsiram to, to ne volim, ali ovako kada mi neko priđe na ulici, to nikad ne bih odbila i uvek se ja njima oduševim, možda i više nego oni meni. Da, i to je ono, kako se zove, isto što negde, na primjer, ljudi iz tog tvojeg okruženja više to naglašavaju. U smislu kad se upoznaješ s nekim, ako sam dobro razumio. Da, pa... Više oni iniciraju to. Pa i umeju dok... Pa dobro, samo ne volim ta neka spajanja, imam ovog, imam onog da te upoznam i to ne volim. To baš ne volim. Ne mislim samo u nekom muškim ženskim odnosima, nego da, to ne volim, ali se trudim i tu da im susret. Najmanje što mogu da uradim jeste Katarina, drago mi je, hvala, eto. Iako uvijek ostaje onaj strah nakon toga, što si rekla, svi će slika, uvijek ostaje onaj strah, kako će ispatiti ta slika, jer se kače? Nemam problem s tim, stvarno nemam problem s tim, zato što ovaj... znam koliko ljudima znači ta slika. Da, i onda kada bih odbila ili kad bih rekla... Pa da, ja ili kad bih rekla ne mogu da se slikam danas sebi, nisam lepa, kako bih ja ono bila. Tako da uvek se trudim da se slikam sad i da okače. Ne, zaista nemam problem sa tim. Ja znam i ko sam i šta sam i kako sam. Tako da ja sam ista osoba i sa šminkom i bez šminki, i sređena i u trenerci. Tako da ne, baš i u podcastu. I u podcastu, ovako neformalno. Da. Ovaj, je sad, da kažem, idemo to s teme na temu. Rekla si, na svake 2 godine je ta knjiga. Da. Koliko ti sama vidiš u trećoj knjizi, koliko se tvoje pisanje popravi? Da li ti sama primećuješ tu razliku? Mnogo. Prvenstveno način razmišljanja, znači, to je baš onako odskočilo da uporedimo prvu i treću. A naravno i vokabular, pa samim tim. Ja kažem da društvene mreže mogu mnogo da pomognu u tom nekom širenju vokabulara. I da danas se naiđem na reč za koju nisam sigurna za njeno značenje. Opet imam internet koji mogu da uvek iskoristim. Ali, šta znači tačno pomno, kako već? Da, ali... Smatram da uvek može još i uvek mogu još više da se nagranju. Ja, na primjer, nemam toliko vremena da stalno čitam knjige i to, ali kad god mi vreme dozvoljava i kad god mogu da uhvatim vremena, što da ne. To ne može nikada škodi i uvek. Samim tim kad si negde u nekom elokventnijem društvu i kad iskoristiš to, onda budeš ponosan na sebe što sam čitala i što sam... Vredelo je. Da, vredelo je. Da. I ono što je značajno da pomenemo, znači sad pričamo konkretno više za taj tvoj, da kažem, književni rad, uopšte pisanje, ali znači ne treba se izgubi iz vida, znači šta ti sve radiš, u smislu, znači ti se ne baviš samo ovim, e sad ti nam reci više, znači čime se baviš, studiraš i tako dalje. Završila sam fakultet, završila sam pored i carinu, apsolutno, što se tiče knjiga, apsolutno sve. Sve. Od komunikacije sa ljudima preko Instagrama, do primanja poručbina, upisivanja se u rokovnik. Zatim, ja sam neko ko preko interneta imam taj neki spoj sa poštom, pa onda sve adrese i sve ono što vi izdiktirate na šalteru, ja otkucam sama preko laptopa. Zatim to sve štampam, ja lepim sve to na pakete, prvenstveno ih spakujem u kese, lepim na pakete, nosim u poštu. Apsolutno sve vezano za to radim samostalno. Tako da to nije samo, ja na primjer nisam pisac. Verujem da ću jednog dana
dostići taj neki nivo da ću biti u fazonu, ne zanima me ništa drugo, platit ću nekog to da radi, ja sam samo pisac i samo to ću raditi. Sad mi je i okej, nisam zaposlena i mogu sve to da odradim. Verovatno u nekom periodu života neću moći da budem toliko posvećena baš svemu tome, osim pisanju. Ali za sad ide super, samo eto kažem, imam te neke svoje nervozne dane kad sam u fazonu. Svi da mi se sklone sa očiju, imala sam cijelu noć da radim i ne želim da ustanem iz kreveta. Da. I to sam zaboravio da spomenemo, pošto smo već prešli maltene na treću knjigu, imala si onaj, sad ja sam zaboravio naziv, opet kažem spontano je, pa ti ćeš me dopuniti, ti ćeš se setiti. Ona je jedan, da kažem, projekat gdje je 100 žena snimilo video. Da. Recimo samo uopšte, uvedi nas u to u čemu se uopšte radi. To je bilo između katarinizma i o čemu glasno ćutim. Znači 2020. godine, godine pauze između dve knjige. Ja sam sasvim spontano, naravno, opet se vraćamo na tu moju spontanost. Napisala jedan tekst koji je bio motivacioni. Spremala sam se za grad i palo mi je negde na pamet da pišem o toj nekoj motivaciji. Znači, tu postoji ljubav, ali postoji i o tome da ja govorim ženama tvoje dve obrve nisu iste i pomiri se s tim. Znači, jednostavno, nemaš proporciju da sve bude isto. To je podeljeno na 100 rečenica, ja sam pronašla 100 žena i one su svaka je snimila svoju rečenicu, ja sam to spojila u ceo jedan video i zove se Nauči da voliš sebe. Jako dobro odjeknula, ja sam na kraju gostovala 150 minuta na prvoj televiziji i zaista sam ponosna na taj svoj projekat. Zahvalna sam svim ženama koje su učestvovale, dole ima i titl na engleskom, znači dostupan je svima. Samo reci, gdje ljudi mogu to da nađu? Mogu da nađu na mom Instagramu. Znači, objavljen je na 20. oktobra 2020. Ali svakako mogu jako brzo da ga nađu na video. Vidjet će kod izlista. Ali, i to je baš izazvalo lepe reakcije. Ja sam ponosna zato što ne mogu da kažem da je to bilo baš lako. Treba svim tim ljudima objasniti da se to i uklopi u taj video, da svaka ima belu pozadinu iza sebe, da bude. Da, ali zaista još jedno veliko, veliko hvala svim mojim ženama. Učestvovale su, dale su sve od sebe, neke sam čak i vraćala, možeš još jednom. Ali zaista, ispalo je prezadovoljno sam kako je ispalo. Devojka koja je prevela sve to na engleski, da to sve bude profesionalno, stvarno je. Ja sam na kraju radila taj titl, sama naravno, kao i uvijek do sada. Ali zadovoljno sam kako je ispalo. Zaista, izazvalo je mnoge reakcije, što je meni odličan feedback. Jer ja sam zadovoljna svima što radim, ali kad dobijem tu povratnu informaciju, to je onako šlag na tortu. Da. To ti je u stvari najznačajnije, to ti je najveća nagrada. Da. Da, to sam teo se vratim, da ne bi zaboravili tog od treće knjige, da to mi isto bilo značajno da spomenu. E sad, recimo nešto više, da kažem, o trećoj knjizi, rekla si, mislim kao što ću ljudi zaključiti, izašla isto na tvoj rođendan. Da. Koja je, da kažem, tema te treće knjige, u čemu se to radi? Treća knjiga je isto, u njoj su moje pesme. Da napomenem da samo prva knjiga ima i prozu i poeziju, da. Ima tekstove, znači samo prva knjiga u katarinizmu i čemu glasno ću ti ime, samo isključiva poezija nerimljenog stiha i samo pesme, znači nema tekstova. Opet kažem, vraćam se na to da sam u posljednjoj knjizi najviše onako otresita. Tu mnogo forsiram žene, smatram da svaka od njih koja je slomljena, pročitaj to, ja kažem, dobijem često video snimke gdje one plaču na moje knjige. I uvek sam u tom nekom fazonu samo da budem vetar u leđa i u toj knjizi smatram da sam mnogo, mnogo bacila fokus na to, nauči da voliš sebe, budi sebi važna, sve ostalo će doći vremenom. Volela bih da napomenem da je kraj moje knjige posljednjih 5 pesama posvećen moje bake koja je preminula 2017. Zaista, trudim se da negde, kažu da oni iz pesama večno žive. Znaš, i ja se trudim uvek, kada je ona u pitanju, trudim se da je negde
uvek da kažem na neki, da se žalim... Da je vučem uvek negde sa sobom, eto, kad bih sad bilo u situaciji da otvorim firmu ili tako nešto, nosila bi naziv po njenom imenu i sve što radim u životu, trudim se da neki deo ubacim nje, da je uvek tu negde, da nije zaboravljena, bila mi je jako važna i onda zaista, i to je izazvalo jako, jako puno reakcije, jedna devojka, pozdrav za Mariju, je nacrtala njen portret, koji je isto u O čemu glasno ćutim. Posle portreta je tih 5 pesama o njoj. Što kaže, svako ima nekog koga nema. Sad, ja sam pisala o baki, neko se prepozna o ocu, majci. Da, univerzalna je tema. Naravno. I drago mi je što je poslednja knjiga prepoznala i tu notu, moje poezije umetnosti, gde, opet kažem, za svakog ima po nešto i volim što u mojim knjigama se uvek pronađete, uvek možeš nešto da pronađeš za sebe. To mi je. Ja imam u katarinizmu da pesme o tome da je neko ljubavnica, onda imam o tome da je neko prevaren. Imam... Opet to nisi ti, znači da ljudi razgraniče. Naravno, ali ja se samo trudim da... Da prikažeš u tom svetu. I tu stranu i ako nisam bila, ja bio je neko drugi. Naravno, nikad ne osuđujem te ljude. Iz tog razloga pišem pesme samo da bi im stavila do znanja. Možda da nešto nauče, ali da nisu sami i da nikad ih ne treba osuđivati. Svako, ja kažem za neke stvari možda u životu, umem da kažem, Bože, zašto je to neko tu uradio, ali opet smatram da kad bi taj neko seo i ispričao mi argumentovano zašto je to uradio, da bih ja to razumela. I iz tog razloga ne treba osuđivati ljude, svako ima taj neki svoj argument zašto je to uradio. Da, i to ono što smo rekli, što sam rekao na početku, da je najgora stvar kad nekom kažeš budi jak. Da. Znači, bolje je kako, da ne kažem, najbolja je stvar kad ga saslušaš. Da. U smislu, kad osjeti da si tu za njega. Apsolutno. Da. To je onako značajno što smo hteli. E sad, rekla si, sad ja stalno vraćam se na te promocije. To, meni je to... Da, razumijem. Znači, mene je to vuče da sutra ja pišem nešto. Rekao sam, znači da ništa, znači da je najgora knjiga na svetu samo da radite promociju. Da, pogotovo da. To što sam rekao, opet vraćam na ono, znači neki ljudi pogledaju na tvom kanalu, pogotovo za promociju drugu knjigi. Da. Znači da je došlo skoro 400 ljudi za književnost. Prelepo osjećaj, jer ja uvek kažem, kad čuješ da neko ide na poetske večeri? Ne čuješ. No. A ja sam okupila to već blizu 400 ljudi i zaista i ovim putem hvala hotelu Sloboda u Šapcu. Zato što uvek mi izađu u susret, uvek su... Čak mi nismo znali ni da li će biti treće promocije, meni je datum ostavljen i rezervisana sala. Tako da uvek mi izađu u susret, uvek... Iako jednog dana, ko zna gde budem živjela i budem radila te promocije, vratit ću se u svom rodnom gradu da je održim i to će biti hotel. Uvek moj prvi izbor. Jer zaista, volim ljude koji imaju da sarađuju. Volim ljude koji umeju nekad i da oskoče od te neke formalnosti i profesionalnosti, koji imaju da izađu u susret i to mi je jako važno da ljudi s kojima poslujem i sarađujem umeju da nije to sve u mailu i na papiru potpisano, znači da može da se odskoči od te neke formalnosti. Da, što je Hotel Sloboda. Što bi rekli da se ne drži toga ko pijam plota, da, nego da je fleksibilan, da je spreman za saradnje. Da. To sam spomenuo namerno tu promociju jer... Znam koliko ti je teško što nije održana za ovu, za posljednju, za treću knjigu. Da, to mi je baš, opet kažem, koliko god je to bio težak period u životu za mene, zbog svih tih okolnosti koje su se desile tih dana, to je opet najljepša stvar. Možda bi to bila neka moj vetar u leđa da se to održalo u tim lošim danima. Žao mi je to što nije bilo te promocije, opet kažem, možda da razmislim o činjenici da je napravim. Ne bez obzira što su ljudi kupili knjige, da ispoštujem to. Tako da ne bežim ni od toga, to bi moglo baš lepo da se izvedem. Ja sam ovaj put samo studijsku verziju napravila sa svojim prijateljima i to je bilo neki kao kratak intervju šta moji prijatelji vole, šta mrze kod mene na 2-3 recitacije i na kraju moja miljena pesma. To je na tvom kanalu, tako? Na Instagramu, samo nema na YouTube-u, da. I to smo napravili više onako nekog šaljivog sadržaja.
video kroz koji su ljudi mogli još više me upoznaju. Da. Time što su moji prijatelji govorili o meni i ovaj, eto, bile su neke recitacije kao što su i na svakoj od promocija. I za kraj moja miljena pesma, moja zahvalnica i tako. Da. Lepo je ispalo kako je moglo da bude, lepo je ispalo. Da, i to hoću da naglasim, znači bez obzira sad pričamo to promocija, bez obzira promocija ne, ljudi uvijek mogu da nađu, da poruče tvoje knjige. Tako je, preko Instagrama moje knjige uvijek mogu da se poruče. Trudim se da uvijek odgovorim što pre i da budem tu u što kraćem vremenskom periodu, tako da na mom Instagramu emotivno hendikepirano uvijek mogu da se nađu knjige. Da. I to mi je dobar šlagvort, toga smo se i malo pre dotakli kad si spomenula da sve radiš sama, pakuješ i to. Ove knjige šalješ, pošaljke i tako dalje. Da spomenem ono što smo pričali neformalno pre ovoga, kad je drugarica videla samo kako izgleda oko slanja, pa je nije bilo dobro. Da, zaista, to možda deluje kao da je malo posla, ali jedno večer su mi pomagale i ja im naravno dala najteži taj posao, najteži deo koji mrzim da radim, ali moram. Posle 10 minuta mi je vratila telefon i rekla, apsolutno nikad više te neću pitati zašto si nervozna, neraspoložena, šta ti je i slično, jer tu samo do jedne greške da dođe. Meni se dešavalo da sedim na podu, u moru knjiga, gdje ne mogu da se pohvatam, gdje mi je šta. Dođe mi da plačem, ali sva sreća, tu je pozdrav za Danijelu, moju drugaricu, koja je upozorila, nemoj da se nerviraš, ja ću ti to sve završiti. A ja nemam snage ni da joj izgovorim jednu rečenicu, a kamoli kao da kažem, nemoj se nervirati. Što nemoj se nervirati, dođe mi da zapalim se one knjige i sve kad mi... Zato što je to jako je... Sve je zahtevno, je drži punu koncentraciju. Ja na početku sam pokušala da pucam što više poručbina, da za večer odradimo 70-80 paketa, što je neizvodljivo, zaista. Našli smo sad tu neku granicu, normu 40-50 paketa za jedan dan, inače preko ne, jer zaista nerealno i nemoguće. Da. Tako da... Srpiš se, nema pojma. Ali dobro, radi se i sve je to na neki način, neke lepe obaveze. Da, pritom naglašavam, nijednog trenutka nema da se žališ, nego... Ne. To je sastavni deo. Pa ja, ljudi su oko mene navikli da se ja non stop žalim i kukam, ali uvijek to se odradim. Ja stalno za nešto Slava kukam. Slava vajda, da. Da, džabe, niko se ne ponude. Kao, evo ja ću ti odraditi, ja kukam, ali... Izvinjam se za režiju. ja stalno kukam, ali na jedno uđe na drugo izađe. Tako da ljudi oko mene navikli su da kukam i da se žalim. Da. Ja opet se odradim. Da. Na kraju danas svima stignu knjige. Da, tako je. To je najvažnije. Najvažnije, ljudima uvijek stignu knjige. To sam te isto da te pitam, što se tiče toga, sad na primjer neko da hoće da kažem da objavi knjigu. Uh-huh. Da kažem neki mladi pisac, mlada autorka i tako dalje. Kako to ide? Jer ti ideš kod izdavača, rekla si malo da si sreće prvi put da ti je taj dečko ponudio. Da. Kako inače ide taj proces ako neko hoće dobije knjigu? Ja sam to sve samostalno radila. Ove godine ću se najvjerojatnije prvi put zavesti u izdavačku kuću iz razloga što planiram da ove godine idem na sajam. Mnogo je lakše ceo taj proces raditi preko izdavačke kuće i u saradnji sa njima. Ali to uopšte nije tako težak posao u smislu da možda je najbolje za taj neki prvi put ići preko tih izdavačkih kuća. Dobro se naravno raspitati kako i šta funkcioniše, koji uslovi su najbolji, ali taj neki prvi put i nešto u čemu si ti nov, da. Pokušati s nekim ljudima koji su profesionalni. Tako da... Da, čisto da imaš neki okvir. Da, to je i do lektora i do svih tih ljudi koji sređuju korice, urednika, svega, tako da možda je bolje za te prvi put, pa u sklopu s njima učiti kako. Pa već neke sljedeće bit ćeš svestan, samostalni i sam ćeš znati. Ja, na primjer, sad svoje znam sve sama da odradim. Da. Na početku nisam znala ništa. Da, naravno, to se vremenom uči. Ko Bog da taj neki mladi autor ima i petu, šestu, sedmu knjigu, naravno da će, to će mu biti smiješno kad dođe do izdavanja. Da. Naravno, uvijek mora sve da bude stresno, ali... Da. Ali na kraju vredi ono što priča. Naravno. I to mi isto interesantno. Ti, da kažem, si napravila te neke saradnje da imaš, da kažem, dodatne proizvode sa svojim motivima. Da. Prvo su izašle ogrlice srebrne. Radili smo ogrlice i narukvice. Zatim su se sada u prodaju pojavili duksevi.
ja sam jako ponosna i na jednu i na drugu stranu. Obe devojke koje rade i ogrlice i dukseve su jako divne. Jako divno što se tiče saradnje, tako da uvek za sva ta, meni je žao što to nije non-stop aktivno i aktualno na mom profilu, ali trudim se da to izbacim s vremena na vrijeme, da ljudi znaju da mogu da kupe. Imam dovoljno poverenja u njih da te porudžbine idu preko njih, jer dodatno da ide preko mene bio bi baš haos. Tako da zaista ja sam zadovoljna i kako njih dve rade i kako to ide, tako da polako. I to isto, da kažemo, znači to isto može, kako se zove, to se isto poručuje preko tog profila? Mogu da se meni jave, ja ih samo preusmerim gde pišu za dalje detalje i to. Ali ali što se tiče ponude, mogu da vide na tom profilu šta ima. Da, uvek, tako da to mi je jako mi je drago kad vidim da neko nosi ogrlicu. Na ogrlicama je moj svojeručni potpis urezan, tako da moji inicijali, tako da sve je to nekako lepo i opet se vraćam na rečenicu mu kolege Stevana. To je nešto o čemu smo mi nekada sanjali, a sad živimo i to su potpuno postale normalne stvari da neko nosi emotivno hendikepirana duks i slično. Tako da nosi tvoje reči. Da. E, iz tog razloga ti kažem odakle moja sigurnost. Tako je, tako je. Sad ne mogu da me... Svi ti rezultati. Naravno. I sad, ali opet, znači svega toga, da kažem, ne bi bilo, vraćam se znači, na temu, da kažem, podcasta, porobitno, samo start. Znači, to je to. Znači, jer ti u tom trenutku, sad ja tumačim to, ti ćeš me dopuniti i iznaćeš svoje mišljenje. Ali kažem, ti možda u tom trenutku nisi ni mogla da zamisliš šta će to biti. Vraćamo se na ono prvobitno, znači da. U pet ujutru kad si ustala da piše. Ne. I zato meni... kažem ljudima, znači, ja sam pre neki da se ne opterećuju s te strane, apsolutno. Da moraju sve da znaju. O tome pričam, nemojte ići ka tome, otvorio sam stranicu, moram napišem knjigu. Ne. Ljudi mnogo griješe kad ja ne kažem, treba verovati u sebe i ne osporavam tu da kažeš, ne osporavam da veruješ u sebe i svoj talent, ali negde prikoči. Negde prikoči. Korak po korak. Korak po korak, jer će svaki taj korak da ti pokaže koliko je to za tebe, a koliko nije. Koliko si spreman da uđeš u tu priču, koliko nisi. Sve to ima te neke svoje strane i lepe i ružne i milion tih nekih, da kažeš, stresova. Ajde, ja to sve doživljavam k srcu, ali naravno da imam previše obaveza u svemu tome i nije to samo napišeš knjigu. Nije jednostavan put. Naravno, ali i moje kolege znaju da kad imaš dobar krug ljudi oko sebe i ljude koji rade s tobom, sve to može da finiš da bude odličan. Još jednom ću se vratiti na to da sam ponosna na sve današnje mlade autore, jer ja u njima ne vidim konkurenciju i zaista smatram da su sve to ljudi koji imaju tu neku... tu neku satkanu emociju, ne baziramo se mi svi samo na ljubav i drago mi je zbog toga. Ja je možda više fokusiram se na nju, ali oni pišu zaista o svemu i drago mi je što ti ljudi su danas tu gde jesu i voljela bih, uopšte opet kažem, na toj nekoj našoj autorskoj sceni ne vidim ih kao konkurenciju i drago mi je kad se pojavi neko nov. Ne volim kad se pojavi neko ko da kažem, prepoznam nečije reči ili smatram da malo pa da kažeš kopira nekoga, ali svi oni nađu neki svoj put, tako da i oni imaju neke svoje ciljeve, tako da umem da budem podrška i volim da budem podrška drugim ljudima, zaista, tako da eto, znam Mihajla, on je isto skoro Vasiljević, on je mlada autor i verujem da će još više i više da. I Miljana je isto jako, jako mlada autor, izdala je skoro drugu knjigu i voljela bih da ih sve mogu sada da ih spomenem, naravno, jer su to zaista jako, jako divni ljudi koji umeju da pišu i eto, drago mi zbog svih njih, jer opet kažem, svi ljudi koji čitaju imaju nešto kvalitetno i lepo da čitaju. Imaju, ja čisto dobijem slike da neko ima na polici sve naše knjige. Ja sam jako srećna zbog toga i zaista samo bih voljela da što više nagrađuju sebe, da njihove karijere budu divne. I opet se vraćam na to zato što sam ja zadovoljna svojom karijerom i zadovoljna sam onim što sam postigla. Tako da voljela bih da svako doživi ono što sam ja doživjela. Zaista, to je jako lepo osjećaj. Da, jer znaš šta je to i znaš koliko ti je značaj. Da. I to mi je dobra stvar što si spomenula te mlade autore. Da. Jer to mi se na primer sviđa,
Sad opet vraćam se ono, svako pitanje u formi sviđa mi se, ali stvarno mi se sviđa. Sviđa mi se, da kažem, ta mlada, kako bi rekao, scena. Da, da, o, to su sve mladi ljudi. Uslovno rečeno, da kažem, internet scena. Jer to su sve mladi ljudi koji su srušili neke barijere. Da, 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 da. U smislu, na neki novi način predstavljaju tu... Slažem se, samo smatram da... verujem da će bar neku od mojih kolega jednog dana biti uvažen kao što su neki pisci. Da, bili uvaženi zato što... smatram da se sve to sad promijenilo, ono što smo mi učili u čitankama i što je bilo tada, da se sve to, da. Samim tim se literatura današnje mijenja i današnjih osnova, sve se to mijenja. Eto, ja se nadam, ja i neko od mojih kolega da će jednog dana dostići takav uspjeh da jednog dana budu nekim obaveznim stvarima. Ne, za neke ljude je ovo patetika, za neke ljude je ovo zašto neko ovo piše uopšte. Ali opet kažem, možda ne jednog dana da budemo u obavezu literaturi u srednjoj školi, ali da i jednog dana kad dođu neki novi osnovci, neki novi srednjoškolci, znaju ko je, ne znam, Zorana, Stevan. Da, da mogu da prepoznaju. Da, da, tako, da. Tako. To da, mi je važno. Nego, nego da se ne protumače oporu što sam rekao. Nego, to je meni da se ne protumače oporu što sam rekao u smislu da ne želim da oni imaju taj put i tako dalje. Da, da. Ne, to je druga stvar. Nego mi se sviđa kako su... Znači, radili su, da kažem, s onim što su imali. U smislu društvene mreže, Instagram, ovo ono, i odatle su svoju... Da. Odatle su napravili svoju priču. Danas društvene mreže mnogo stvari rade. Danas su društvene mreže ključ uspeha, ključ marketinga prvenstveno. Ja znam nekoliko tih uspešnih firmi za koje zna ceo svet, njihove reklame na internetu nikad nećete vidjeti. Da. To je neka njihova kultura, da. Ali opet... Smatram da društvene mreže i internet mogu mnogo da donesu. Kako da odnesu, tako i da donesu. Naravno. Ovo što kažeš da donesu, ako se koriste na pravi način. Naravno, sa naravno. Naravno. Da. E sad, ne znam ni koliko je vremena prošlo, ovaj režija nam je malo zakazala. To je to. To je to. Možemo, da. Da završamo, režija. Možemo da završimo i samo za kraj, da kažem, taj završni segment. Kako ti sebe vidiš u budućnosti i koliko te vuče ta kancelarija i taj neki rad? Pa ja sebe i vidim da radim u kancelariji, ali možda sad kad sa svojih 22 zarađujem dovoljno za sebe i mogu sve ovo da priuštim sebi, opet voljela bih da sutra imam nešto svoje. Tako. Možda da radim u kancelariji, ali da budem ja sama svoj gazda i da nemam nikog nad svojom glavom. Trudim se ka tome, težim ka tome, što ne znači da jednog dana možda neću raditi u firmi gdje ću imati ljude iznad sebe. Nikad ne znam što nosi dana, što nosi noć. Ja ću da se trudim, težim ka tome da najbolje obezbedim za sebe što više mogu i grabit ću uvek za sebe. Ali šta god, ne znam kakve onaj odgore ima planove za mene. I ovo do sad sve što mi desilo u životu je zaista prelepo. Ja često vam kažem da sam rođena pod srećenom zvezdom i da zaista koliko god, opet kažem, stresno doživljam neke stvari. Sve se to, bar u mom životu, uvek kockice slože i uvek sve ispadne onako kako sam negdje u dubini duše zamislila. Ništa tako da, nije uzalo, da. Naravno. Tako da negdje u nekoj, da kažem, bliskoj budućnosti vidim sebe ovdje gdje jesam, možda da se zaposlim, možda ne, ništa, ja to kažem ti sve spontano u životu. U nekoj daljoj, naravno, sebe ostvareno možda kao suprugu, majku, hvala Bogu, ako se bude bilo super. Tako da ništa ne forsiram i nigdje ne žurim. To je pravilo svega. Znači, ako sam danas ustala i ne šaljam mi se knjige, oprosti svete, ja danas neću poslati knjige. Ali eto, ja sam jako, jako srećna što sam, imam tu neku radnu naviku, imam neku radnu obavezu, smatram sebe dovoljno odgovornom za svoje godine. Ipak ja radim jedan veliki posao i ono što ja radi značaj. Nekoliko ljudi u nekim firmama, ali zaista to što ja tako sa strane kukam i žalim se, opet znam da mogu sve da podnesem i život i ono je odgovore ti obično da koliko je možda poneseš, tako da ja uvek i kad ne mogu znam da nikad mogu. Nikad teži krst. Da, znam da mogu. Eto. To je to. Sad bi ja za kraj neku malu digresiju. Ispričali smo dosta i tako dalje i ljudi, da kažem, koji ne znaju za tebe, u smislu toliko, da kažem, opet smo otvorili dosta nekih tema. Da.
A moja je ta neka digresija mala, hoću kažem, isplatilo se to sve što možda nosiš naočare da si pisala po noći i bila na tom. Jeste, da. Moja dioptrija je sad katastrofa. Da, ja sam stalno noću i sad isto noću i sve je veštačko svetlo, ništa, ovaj, uvek oko mene neko veštačko osvjetljenje, laptop do kasno, pa onda legnem u krevet pa ne mogu da zaspim, pa onda na telefonu gledam nešto u mraku i to me je baš uništilo. Trenutno nosim sočiva i trudim se da se baziram sočiva, zato što ovaj, to me opet negde vraća na neku mene od pre, kao kad nisam nosila naočare i pre svega ovoga, ali sve to je neki dokaz, ja sam na nečem radila. I tako, to što je moja dioptrija možda ovaj, oštećena sad u ovom trenutku, sve se to da srediti. Sve što može da se plati nije nerešivo, tako da i to skidanje dioptrije, sve su danas izmislili, možda nekad jednog dana, sad sam zadovoljna ovim, ne smijete mi ni te moje naočare. Tako da, to je sve dokaz da sam ja uložila trud u nešto sad. Možda sam negde pogrešila na neki pogrešan način, ali nema veze. Evo, mislim, ja sam pričao lično, ja mislim da nisam. To što sam rekao, ta digresija, znači, ne bi svega ovoga bilo. Da, naravno. To je to, za kraj, šta imaš da poručiš, da kažem, i mladim ljudima koji žele da pišu i uopšte neka tvoja, da kažem, poruka ohrabrenja ili kako god ti želiš smatrati. Evo, imam da im kažem rečenicu koju mi je režija juče poslala. Da. A to je da nikad nemojte da budete tužni. To jest da je sasvim u redu da budete tužni ako donesete ispravnu odluku u životu. A sve će s vremenom pokazati da li bilo ispravno ili ne, ali ako smatrate da ste doneli ispravnu odluku, a tužni ste, to nije ništa strašno, proći će. Ja sam donosila neke ispravne odluke u životu i raspadala se zbog tih ispravnih odluka. Znala sam negdje u dubini duše da radim dobru stvar, ali ovaj, bilo mi je jako teško da priznam sebi da je to ispravno. Ok je da budete tužni. I ok je uopšte da ikad u nekom periodu života nemojte kriti sebe za to što ste tužni. Sve su to periodi i sve će to jednog dana proći. Kad kažu, ovaj, kad jedan čovjek došao pa se žali, ovaj, jedan sveštenik je baš pričao o tome i ja često to objavim na moju stranicu. Kao, da, kao, ništa mi ne ide u životu, napiši kao proći će i vidjet ćeš da će proći. I dolazi on posle srećan, sve mu krenulo. I kao, nemoj skidaš natpis, proći će. Da, kao šta da radim sad, ja nemoj skidati. Da, sve je, ja čisto ovaj, jednu od omiljenih pesama stalno kačem na Instagram, sve u životu prolazno moj druže. Tako da, i te lepe stvari u kojima uživamo, ne treba ni da ih se plašimo zato što će proći, nego samo da koristimo svaki tako trenutak i da uživamo u njima, u lošim, da malo stisnemo se, pretrpimo i to će proći. Tako da, sunce po kišu. Tako je. Sve vas grlim i obožavam. To je to. Pozdrav, budite i dalje uz nas. Biće još mnogo zanimljivih epizoda. Prijatno.